I pozdrav svima ljudi, evo nas opet tu Joel Extreme i danas igramo Parkour Flight i ovo mi je prvi put da igramo ovaj Parkour Flight, tako da počnimo. Ja, ćemo ovako ćemo skakat pa op, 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 no ne, op, op, ne. What the fuck, bitch? What the fuck, bitch? Level 5. What the fuck, bitch? Alla. Ton, ton. What the fuck, bitch? Do. Do. Ovo će sad biti teško. Au. Au. Ala. Ne. Trebamo postati ovdje unutra. What the fuck? What? Šta? Ovo nisam uspio. Ala. Ja neću nikad uspjeti. Šta je ovo? Šta? Šta? Opet level 5. Šta? Ne. Kaki to. A je bagati. Level 5. Ama brate mili ono. Bro ne znam šta je ovo. Čekaj, probat ćemo ovako naprijed. Ne, u nas sad. Izvinjavam se. What the fuck? To. Ako vam se video svidio, ostavite like, share i subscribe. Ala, ja sam nju odala imao glavom. I zaprite Vratexa. E, sad je ovo najgori. O! O, o! E, ne. Aaaa! O, nog slomio. Mnogo, bro, cijeli bi se slomio. Kad bi ovako skočio. Šta? To, nego. To. To. Se onaj. Ne! Sad znam što moram uraditi. Sad znam. Sad znam što moram uraditi. Ne! Ne!
ne! Znači, ljudi, znači, ja pravo ne znam šta je ovo? Šta je meni? Šta je meni? What the fuck? E, glupa igrica. Od nje se iznerviram. Ne, Roblox! To. Idemo opet. Joj bože. Ja sam najgori u ovom. To. Ne znam baš. I sada znamo šta moramo raditi. I idem. Sad opet moramo probat. Ne. Ali dobro. Da sam ja gore došao. Sad ćemo opet probat. Ajoj. What the fuck? Šta? A dobro, to je, ja sam luda, da. Ok, ovo ne mogu, šta sam ja sad radio? E, ja sam glup, evo, ja vam kažem. Inače, ovo su moje papuče. I sada, evo. Evo, opet. Pokušavamo i ništa. I opet. Šta? Molim te! Level failed. Opet ćemo probat. Ako ovo sad ja ne uspijem, onda sam pravi rubijaš. Šalim se. No daj Bože. Kokoška, učute! Debele kokoške. Inače ja snimam vani. Ne. Joj. Znam kako boli, druže moj. To. Au. And the message here. Ne. I ljudi, hoćemo završiti video. Nadam se da vam se video svidio. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. I mi se vidimo u novoj epizodi. Ćao!